dobrodošli u emisiju Razgovori s piscem. Naš gost je pisac Vladimir Kecmanović. Dobar dan. Dobar dan. Krenuli bih sa vašom prvom knjigom, Poslednja šansa. Ona je izašla 99. godine, pa eto da kroz vaš osvrt prvo kako ste i zašto postali pisac, a onda malo i prve vaše dve knjige. Dobro, pisac sam ja. Ja sam odlučio da se bavim pisanjem ranije. Pisao sam priče i pre toga još kao klinac. Prvo sam hteo da budem slikar, a onda, književnost me je zanimala, a onda nisam, sam bio len da to leto posle srednje škole celo provedem vežbajući crtanje i upisao sam književnost koja mi je, to mi je bilo lako. I bavim se pisanjem još od tog vremena. To je Poslednja šansa i sadržaj Šupljine, roman poslednje dve godine, 2001. koji je nastao, to su nekako bili pa neko uvođenje, vežbanje književnosti. Ta Poslednja šansa ima dobru kompoziciju i dobru ideju, ali ja nisam zadovoljan na mikroplanu, tekstualno, kako to iz ove perspektive mi izgleda. Sadržaj Šupljine ima neke druge probleme, tako da tek sa romanom Felix, koji je moj treći roman, ja sebe doživljavam kao pisac. Felix je i pozorišna predstava, je li tako? Pozorišna predstava, adaptacija je urađena, to je ove godine izašlo u Zvezdara teatru. Prošle godine je romana sama dramatizovan isto u Zvezdara teatru, predstava je napravljena. Obe je uradio Darko Bajić. Osama je zaista mene kao pisca iznenadila do koje mere uspela predstava. Posebno što mi izgledalo da je jako teško, jer roman dosta obiman, ne samo u broju stranica, nego je obiman po broju likova i događaja. I nisam imao hrabrosti ni da pratim kako teče dramatizacija i rad, rediteljski rad. Došao sam da ga pogledam tek kada je bilo gotovo, ono što se zove progon, kad prvi put predstavu gleda i reditelj u celini. Stvarno nisam verovao kako je uspelo. Felix je jednostavniji za dramatizaciju i za postavljanje na scenu. I on je sasvim solidno urađen, ali Osama je za mene, barem kao predstava, značajnija od Felixa. Ali Felix vrlo interesantan, zabavan i publika ga dobro prihvata. I ono što mi je posebno drago je što, ja znam, sam napravio nepravdu prema tom romanu, jer sam nepuni godinu dana posle njega, kad je izašao, objavio roman Top je bio vreo, oko kog se digla velika prašina. Koji je film posle snimljen. Jeste. I Felix se zaboravio. Tako da ova pozorišna predstava sad i reizdanje u Laguni ove godine su revitalizovali taj roman i to mi je drago, jer sam osjećao potrebu da se to nekada desi. Da li ste čitali Veliki pad ili neke druge knjige od... Čitao sam Handke, on je nesumnjivo veliki pisac, genijalan i vrlo hermetičan pisac. On je pisac koji, kako bih rekao, nije pisac za veliki broj čitalaca, on je pisac za sladokusce. I to je jedan od dva razloga što mi je jako drago što je dobio Nobelovu nagradu, jer je bitno da takvi pisci dopru do što većeg broja potencijalnih čitalaca, a Nobelova nagrada je sigurno, kako bih rekao, najsigurniji način da se to dogodi. Drugi razlog što mi je drago je naravno to što je on pisac koji je bio na srpskoj strani onda kada je bilo najteže. I najprodavanija knjiga ove godine na Beogradskom sajmu knjiga. Pa dobro, to je zbog Nobelove nagrade plus ovoga drugog što sam rekao i ove cele prašine koja se digla oko te dodele, koja je naravno izraz idiotizma oni koji prave problem oko toga, ali ne škodi ni pisu ni njegovom delu. Kako se igrate dok pišete? Pisac uvek piše o onome što je njegov doživljaj. Da li je to doživljaj iz realnosti ili doživljaj onoga što je pročitao, ali uvek je njegov doživljaj u pitanju i da li će da ga smesti u sadašnje vreme i mesto gde živi, ili će da ga prebaci neki drugi vek na neki drugi kontinent. To zavisi od raznih okolnosti. Čak je ta igra sa prenošenjem u drugo vreme, ona donosi jedan novi kvalitet. I taj doživljaj se na neki način transponuje, što je dobro, ali uvek u pitanju doživljaj pisa. Ko su vaši omiljeni pisci,
A ko su savremeni pisci koje volete da čitate? Pa jednih i drugih ima jako mnogo, ajde recimo da... Pa uvek izdvojim Markesa zbog 100 godina samoće, jer mi je ta knjigu, tu knjigu stvarno izdvojam. Onda naravno da je Šekspir iznad svega. Plodovi zemlje Knuta Hamsuna, to je remek delo. Kafka. Gogolj. Dostojevski, Čehov. Pa sad. Da ne nabrajam, a od savremenih pisaca isto tako ih jako mnogo ima. Da li biste izdvojili nekog? Pa i nju često izdvojim, jer mi je prirasla za srce ova Bog malih stvari, Arundhati Roy. To je jedna od knjiga koja me se u posljednjih, ne znam, otkako čitam nove knjige, ne pričam o klasicima, baš jako dojmila. Šta biste preporučili mladima? Šta bi bila vaša poruka? Mladima? Da. Pa da pokušaju da čitaju malo više, jer će da polude potpuno sa ovim čukanjem u mobilni telefon. U detinjstvu, osim pisanja i slikarstva, šta ste još voljeli? Vrlo sam se družio, kao i sad. Dosta sam rano zavoleo kafanu. To je uticalo na vaše knjige? Pa sigurno jeste, sve što doživate utiče. Da li pišete svaki dan? Ne. Nisam disciplinovan i nemam pravila kako radim. Ali kada me nešto povuče kad radim, onda radim. Dosta. Kada poredite Srbiju i Evropu, i Evropu i Srbiju. Šta je zajedničko, a šta različito? U književnom smislu. Književnom? Pa teško je, ne možete Evropu uopšte kao celinu da posmatrate kao sad neki književni entitet odvojen. Možda su je gradile Grčka, Italija, neke druge zemlje. Da li su ti neki pisci uticali na vas i koliko su srpski pisci uticali opet na neke druge evropski pisci? Pa... Prvo, Grčka je kolevka evropske kulture, jeste, ali ona posredno onda nije samo evropske, nego i američke, severnoameričke, pa australijske, pa to jako daleko ide. Kad ste me pitali za Evropu, mislio sam za književnost koja se danas piše na teritoriji tog kontinenta. Recimo, sigurno da je engleska književnost bliža američkoj nego nemačkoj, tako da ili ne znam... da je bugarska sličnija ruskoj nego skandinavskoj. Tako da ne možemo da govorimo šta bi to bila evropska. Kod nas se prepliče vrlo različiti utjecaj. Mi smo s jedne strane logično zbog jezika i zbog vere bliski ruskoj kulturi, s druge strane zbog nasljeđa bliski jako orijentu. Francuski utjecaj je dugo prisutan bio, pa i on može da se prepozna. Nemački je, makoliko nam nije drag, neminovno zbog blizine i zbog toga što su dugo bili tu. Mešavine to svega i svačega, teško je to ovako kratko odgovoriti na to pitanje. Bob Dylan je dobio Nobelovu nagradu za književnost. Pa meni je žao što je nije dobio Leonard Cohen, koji je u tekstualnom smislu, pa ne samo u tekstualnom svakako, po meni daleko ozbiljniji kandidat za tu nagradu bio nego bio. A nemam ništa protiv toga da je dobio ovaj muzičari, rockeri, bluzeri. Samo mislim da je ovaj bio pristaliji. Trenutno pišete ljubavni roman. Iz perspektive o muško-ženskim odnosima, da li su danas nestali vitezovi, da li su danas muškarci kukavice ili je problem u ženama? Pa sad... Ja kao muškarac mogu pre da pričam o ženama kakve su nego u muškarcima, to da li ima vitezova, nema. Ne znam šta bih rekao. Mislim da su za vitezove potrebne i žene koje to u muškarcu bude. Mislim da su žene danas u velikom problemu same sa sobom, ali to onda naravno posredno i muškarcima stvara problem. Žene su... Ne mogu da se odluče danas šta hoće, apsolutno od sebe. Ne mogu da razluče da li hoće da budu emancipovane ili neće da budu emancipovane. Ne mogu, ima još jedan problem koji je stariji od ovog današnjeg. Danas je sad potpuni haos, ali je već dugo ovde postojao taj problem, neki raskorac između folklornog emancipacije koje su žene, veliki broj žena kod nas nekako pokušava da oboje drži
kod sebe kao svoju osobinu, što je potpuna kontradikcija i to stvara jednu šizofreniju. Sad je problem mnogo veći i komplikovaniji, a to je taj što... Mislite da su se i porodične uloge promenile u savremenom društvu? Pa za porodičnu ulogu ne mogu da kažem, pošto ja sam u braku, ali nemam to iskustvo. Odnos između žene i mene je prilično klasičan, taj porodični. Međutim, ono što vidim da se događa van te neke kućne priče, pa imate recimo da, evo to, imate ogroman broj sada žena u nekim 40. godinama koje još uvek nisu se ostvarile kao majke, nisu još došle do braka i deklarativno tvrde kako im to nije bitno, što bi kako rekao, je za sasvim za respekt, ako neko neće, nešto to u redu. Međutim, nisu još uvek prelomile da li hoće ili neće i u nekoj su jako velikoj konfuziji. I onda iz toga proizilazi kuknjava na muškarce koji su kukavice i nisu viteze. Ne znam, verovatno je problem i do muškaraca, ne mogu da tvrdim, ne može da bude samo jedna strana problema. To je krug. Krug, ali u tom krugu žene nisu nikako nevine, a u konačnom saldu mislim da čine loše sebi. Vi ste kao dečak voleli slikarstvo. Ko su vaši omiljeni slikari i kakav su uticaj imali na vas? Pa i slikara je mnogo kao i pisac, ali evo, izdvojio bi dvojicu koja nemaju mnogo veze jedna sa drugim stilske, a meni su jednako, pa ne jednako, ali recimo da mi je Giorgio de Chirico jako drag slikar, koji ima nešto od neku može veze da se uspostavi između njega i ove magičnog realizma u književnosti koji mi je isto tako drag. I na drugoj strani, to im je zapravo jedina veza što mogu da se konektuju s magičnim realizmom, inače ne reče jedan od drugog. I to je moj najdraži slika, to je Marc Chagall, koji ima, njegove slike malo podsjećaju na naivno slikarstvo, za razliku od Chirica koji je vrlo akademski strog u izrazu. Ali eto, to bi nekako bila ta dva pola neka između kojih se vrti moj ukus. S obzirom da je umetnost ono što u nama budi lepo, to znači da bi isti osjećaj možda mogli da vam probude i slikar, i književnik, i muzičar. Za muziku sam netalentovan, tako da tu ne mogu da govorim mnogo. Naravno da me dotiče muzika, ali me dotiče dosta jednostavna muzika. A da li slikarstvo i književnost, pa na određenom nivou mogu da proizvedu sličan osjećaj, to je stvarno kažemo na najvišem nivou. Na onim nižim nivoima se razlikuje. Hvala vam puno na razgovoru.